U centru Rume zatekli smo građane koji sede u baštama kafića, a neki su izašli da pokušaju da se rashlade na klupama ispod drveća. Većina kaže da teško podnosi vrućine i da na sve načine pokušavaju da se rashlade, dok malobrojnima vrućina ne pada teško. I malo hladno, neko piće i tako. Teško, vruće, ali neće dugo, još 2-3 dana. Odlično. Evo, flašica vode, čekam za Vrdnik taksi i to je to. Bežimo u Ladovinu i gotovo. Kako se rashlađujem? Klivu ne smijem da palim. Znači, skroz sam mokra. Godine su pa malo i smeta. Mi smo malo asmatičari, malo bolesni, tako levo desno. Šta, tu nema mnogo priče. Jedan od načina rashlađivanja je svakako sladoled, koji je omiljena poslastica mnogima tokom leta, a visoke temperature utiču i na veću potražnju za ovom poslasticom, pa su tako poslastičari ove sezone, kao i svih prethodnih, zadovoljni. Mislim, zadovoljni smo i građanima, i poslom, i svima, tako dalje. Vrućina je pretjerano i ljudi uveče žele da se rashlade. Sladoled da jedan od načina za rashlađivanje. Jeste. Sladoled uvek je postoje tradicionalno, od kad postoji skoro najstariji zanat je ovom planetu i tako. Poseban oprez je potreban kod osjetljivih osoba i hroničnih bolesnika, kod kojih visoke temperature mogu nepovoljno uticati na zdravlje, pa se preporučuje redovno uzimanje terapije i oblačenje, jedan je od saveta lekara. Ono što je osnovno jeste što se savjetuje svim ljudima, i mlađim i starijim, jeste negde onako da se unosi više tečnosti, da se izbjegavaju visoke temperature koliko god je moguće, naročito negde u periodu od 11 pa tamo do 5 sati posle podne, i u suštini da se zaštite od sunca koliko god to moguće, naročito korišćenjem, znači prekrivanjem odeće, za korišćenjem zaštitnih faktora. Jedan od najpraktičnijih i omiljenih načina rashlađivanja svakako je odlazak na bazen, tako da će kupališna sezona trajati dok traju i vrućine.